Košarkaši Novog Pazara pobedili su Užicu ekipu Slobode sa 81-76 po četvrtinama 24-19, 21-20, 13-19 i 23-18 u utakmici 24. kola Košarkaške ligi Srbije. Pazar je zadržao četvrto mesto u elitnoj ligi Srbije i na skoru je 14-9, dok je Sloboda ostala na petoj poziciji sa 12-11. Gosti su se revanširali rivalu za poraz u prvom delu sezone, a do trijumfa su ih predvodili Marko Ilić sa 19 poena, Patrik Rembert sa 18 poena i 11 asistencija i Simeon Carter sa 16 koševa. Prošli smo kroz neke, ajde da kažem, sitne problemčiće, jer mislim da smo imali dva nepuna treninga pred ovu utakmicu i mislim da to nedovoljno za naš tim, gde mi realno treba da se spremimo nedelju dana za utakmicu. Opet pokazali smo večeras, došli smo sa motivom, sa nekom željom, i dobili smo ovu utakmicu, realno mnogo teško, ali bitno za nas. Igraćemo svaku utakmicu maksimalno do kraja i kažem, ovaj tim zaslužuje svaki respekt. Već sada je jasno da pobeđivati ekipe iz ABA dva lige uopšte nije lako, jel? Pre svega. Mislim da smo danas odigrali vrlo kvalitetno. Najbolji kod domaćina bili su Dimitrije Nikolice 17, te Tadija Tadić i Igor Čvorovice po 12 koševa, dok su Aleksa Stepanović i Đorđe Pažin upisali 11 poena i 13 skokova, odnosno 10 poena. Čestito bih ekipi Novog Pazara na pobedi. Mi jednostavno kroz celu utakmicu nismo mogli nađemo neki ritam koji bi nam odgovarao da pobedimo. Mnogo grešaka smo pravili, jednostavno jesmo mlada ekipa i dosta osciliramo, ali mislim da nema razloga za ovakvu igru. Čestan Pazar na pobedi, mi smo očigledno energetski ispražnjeni totalno. To je večeras bio onako baš jedan fin primer za to, da i što se tiče odbrane da nemamo koncentracije, a o napadu neću da ne govorim. Mi smo izgubili totalno neki način na koji smo igrali, pogotovo tu realizaciju nekih polukontrida koja je bila kriminalna. Novi Pazar će u narednom kolu dočekati ekipu Beograda, Sloboda će igrati s Napretkom u Aleksincu.